Škola brzog čitanja i mudrog učenja Leskovac kreće u novu kampanju. Kampanja izgleda tako što mi pomažemo deci da savladaju svoje aktuelno gradivo iz jednog ili više predmeta. Fokus je prvenstveno na osnovcima 3., 4., 5., 6., 7. i 8. razreda. Osnovna ideja je da svako od instruktora brzog čitanja i mudrog učenja pripremi jednu ili više lekcija iz jednog ili više predmeta. Na osnovu te obrade lekcija instruktor pravi pisani ili video materijal koji se besplatno deli kroz odabrane marketinške kanale zainteresovane deci i roditelji. Za uzvrat, korisnici ovih materijala će ostaviti neke podatke, verovatno lajkovati ili komentarisati, napisati nešto i preporučiti nekome ove od materijala.